Bili su prezabavni, slažete se da su bili sjajni, da, sjajno. Međutim, ako ste mislili da ćemo još tako se zabavljamo, nećemo. Da, ja volim našu kinematografiju u kojoj uvek imate jedan moment koji je potpuna komedija na kojoj se nastavlja potpuna tragedija. To je nekako baš takozvana slovenska antiteza. Mi smo stalno u nekim velikim suprotnostima, pa će i ova današnja emisija biti takva. Ono o čemu ćemo u nastavku moje emisije dalje pričati jesu bolesti zavisnosti. Prvo, želim da mi neko od mojih gostiju koji su vrlo stručni po tom pitanju objasni da li je to zaista bolest ili je ipak izbor. Ja nekako možda malo sebično imam stav da je zavisnost ipak bolest. Svi mi znamo da ako uđemo u kockarnicu, svi mi znamo da ako konzumiramo alkohol, nikotin ili, ne daj Bože, neke droge, svi mi znamo da to izaziva neku vrstu promene u našoj svesti, ipak to biramo. Znači, možda je to ipak izbor. Ja sam nekako stava, možda zbog toga što prezirem ove zavisnosti, jer sam ih imala puno u svom okruženju, nažalost, pa nekako mislim da je bolest kada dobijete nešto što niste tražili. A ovo ste nekako tražili. Zato bih danas da pričamo o bolestima zavisnosti kojih ima, čini mi se, sve više i sve su prikrivenije. Nekada je narkomanija bila ozbiljna bolest, ozbiljno se o tome raspravljalo, ozbiljno se lečila. Međutim, niko ne priča o alkoholizmu, naročito u Srbiji. Videli smo da je rakija deo naše kulture. Alkohol je jedan ozbiljen problem za našu naciju, naročito za Balkan. Međutim, ono što je sve dostupnije, to je kocka, to su tablete, to su ekrani. Tako da o bolestima zavisnosti pričamo prvo sa Dejanom Stankovićem. Dejane, dobrodošao, molim te, izvoli. Dobro veče. Dobrodošao. Bolje vas našao, gospodine. Hvala ti puno što si došao danas. Hvala tebi na pozivu. Dejane, ti si... Dobar dan, dobar dan. Danas je dan. Još uvek je dan. Kaži mi, molim te, Dejane, jesi ti bio zavisnik? Tako je, da. E, vidite, sad ćemo isprve... Da, zavisnik. Jesi se izlečio? Ne, to se prestane. I to ne postoji. Izlečio, dolečio, prelečio, to je potpuno nebitno. Bitno je da li to radite ili ne radite. Hvala ti. Od 99. godine ja to ne radim. Napisao sam 3 knjige koje obrađuju tu temu. Jednu sam donio da vam pokažem čisto. Mogu da pogledam. Bitno, tako je, zove se ulog, znači govori o tome šta se sve ulaže u kocki, jer obično ljudi misle da je novac kocka, međutim nije to to. Juju, to ćemo da pričamo, imala sam taj slučaj vrlo u svojoj porodici. Molim te, sedi do mene, Dejane. Hvala. Izvoli. Prvo, ajde da te pitam, kao nekoga ko se izvukao iz tog problema, odnosno više to ne radiš, da li je zavisnost bolest? Da, jeste po klasifikaciji Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, mi to volimo da koristimo terminologiju problem, jer sa tim, kada zavisnost uđe u kuću, jednostavno dolazi mnogi problemi, a ne samo ta bolest, nego se to širi. Međutim, po toj klasifikaciji, to je bolest zavisnosti, dakle, i tu nemamo mi šta da se pitamo da li jeste ili nije. Dobro. Ti si bio zavisnik od kocke? Tako je, da. Ja sam imao problem sa kockanjem. Negde od 99. neke davne i tako dalje. Od 91. do 99. pardon. To je baš trajalo dosta. To je trajalo, da, ali... A si počeo kao i većina dečaka veća manja na aparatima ili si drugačije počeo? To je bilo neko drugo ipak vreme. Gotovo danas se to promenilo poprilično, ali uglavnom tako, kad je počeo taj 91. sa aparatima, poker i sve to, to se tako počinje lagano i onda vas igra uvuče, što bi rekli, dublje i dublje iz dana u dan i jednostavno onda dolaze i jako teške posledice neodgovornog ponašanja i sve ostalo što ide. Međutim, ja sam uspeo da svoje iskustvo, dakle, pretočim u knjige, u jedan program i mi se danas u okviru, tako je, Herztajma, već 18 godina bavimo time da ljudima pomožemo da shvate šta je problem, da izgrade mehanizme odbrane i da prevaziđu, jer danas je jako veliki pritisak ka mladim ljudima. Vidimo svi, dakle, šetamo, funkcionišemo, koliko je reklama, koliko je poziva na to polje. Laka zarada, brza zarada. Tako, ali onaj ko nije emocionalno sazreo, ko još uvek jednostavno nije pronašao sebe, on lako upadne u taj kanđi, onda je jako teško da se izvuče. Ali sa njim upade i kompletna porodica, dakle, njegova, i na jednog
čoveka koji u problemu sa kockanjem strada negde 10 ljudi. Da, to je katastrofalan podatak koga smo svi ovde svesni ako ste ikada imali bilo koga ko se kocka. E sad, često, da, kažu da je jedan od zvaničnih podataka da je u Srbiji preko 300.000 ljudi zavisno od kocke. To je jeziv podatak. Jer ako na tih 300.000 ljudi uvučemo 10 ljudi koji pate zbog toga, dobijemo 3 miliona ljudi koji ozbiljno pate i imaju ozbiljan problem. Oni pate, izvinjam se, ali tu je prisutno i nasilje u porodici o kome se ne govori, a ko je produkt kockanja. Jer kada kockar uđe u kući, on zna da postoji novac neki koji roditelji ne žele da mu daju jer znaju će prokockati, onda jednostavno bude tu zaista raznog nasilja, ne samo ekonomskog, nego i fizičkog. Šta se desi, ja sam recimo, nažalost imala sam u svojoj bliskoj okolini, ne u svojoj primarnoj porodici, nije sad ni važno, ali sam videla to i osetila to na svojoj koži, videla sam kako to izgleda. Nekako imam utisak da je problem sa kockom čak najteže izlečiv, ne znam iz kog razloga. Nekako narkoman prepozna brzo da ima problem zato što mora da ide da nabavi, mora da se krije, to je zabranjeno, to je zakonom kažnjivo, a ovo izađeš i gde god kreneš, prvi ćošak, čekate kladionica, čekate, kako se zvalo to nekada, sportska prognoza, čekaju te raznorazne. Imam utisak da je to najteže prestati da se radi jer se ne prepoznaje često kao problem. Potpuno ste u pravu, znači apsolutno, jer u svetu važi kao broj jedan, dakle najteži oblik zavisnosti, jer ne postoji blokator, ne postoji pilula koja može da se popije, da ona blokira. Da, nije hemija u pitanju koju nosiš. Tako je, da. A sa druge strane, u legalnim tokovima i dostupno je svima. I mi recimo imamo ljude sa kojima smo radili, gde su roditelji govorili, kaže, ali ja sam ga vodio tamo, pa mi smo išli samo da igramo tikete, pa mi niste loše, nisam ja mislio, ali se kod nekih osoba stvori zavisnost. Šta se desi da bi se stvorila zavisnost? Šta se stvorila? Ja sam bila u tom nekom kazinu i meni ništa nije jasno. Ja sam samo iznerviran kad vidim ono fr. Ali kažu da kockari koji stanu ispred ruleta, koji stanu ispred aparata, koji uplaćuju te tikete sada za LT u kladionicama, da je to adrenalin, kaže, meni je rekao jedan poznanik, kaže, taj osjećaj dok se vrti u trenutku kada se krupije to zove, kada baci kuglicu, dok kuglica nestane, kaže, to ja nisam takav orgazam nikada doživeo kao to stanje koje doživim. Znači, ne radi se samo o zaradi, radi se zapravo o nekom osjećaju koji ti imaš kada to radiš. Bravo, Goco, tu se uopšte ne radi o zaradi, radi se o igri. Znači, to stvara zavisnost. Da, čak i momci koji kažu, da li ja sam posle pola sata bio dobar 5000 evra, ali jednostavno nisam mogao da stanem, nisam se izigrao. I onda dok se oni izigraju, jednostavno se prokocka novac, igra tako napravljena, jednostavno tako funkcioniše, da vi ne možete, dakle, da dobijete. Pogotovo, samo bih se kratko vratio, ne ulaže se samo novac, ulaže se zdravlje, svako se nervira prilikom te igre. To su posledice, tako je, bravo, znači zdravlje, porodica, ugled, ambicija, efikasnost, sve to ulog kada uplatimo 100 dinara ili kada odemo jednom u kazino, znači sve to ulažemo. A možemo samo novac da dobijemo. Nikad ne možemo sve ovo. Zato je ulog uvek veći od bilo kog dobitka. Od bilo kog dobitka. Znaš šta mi je interesantno, Dejane? Recimo, desilo mi se samo jednom u životu sam odigrala onu kladionicu. Kažu da je to đavoljska stvar zato što ti đavo da da prvi put uvek dobiješ. I to da dobiješ mnogo u odnosu na to koliko si uložio. Ja se sećam, mi smo nešto igrali iz zezanja, ja nemam pojma, ništa, u futbolu ništa. Ja sam izlupetala neke brojeve i dobila sam, recimo, ako sam dala 500 dinara, dobila sam 50.000 dinara u kladionici. I naravno da mi nikada više nije palo na pamet, jer imam ozbiljan prezir prema toj vrsti onog gubljenja vremena i novca. Ali ogroman broj ljudi se navuče na taj osjećaj da su nekoga, šta, da su nekoga prevarili, da su, ne znam, da su pobedili sistem, jer ono o čemu smo govorili, ko su osobe, dakle, koje uđu u tu zavisnost, znači, one su izuzetno inteligentne, vole kombinatoriku, iz dobrih porodica i trude se da
pobede taj sistem. I tu je jako bitno i oni se lako pecaju. Sa tim dobicima svaki dobitak vas dublje vuče u igru. Znači, nije problem sa gubicima. Kada bi vi i ja sad igrali bilo šta... To je ono kora, ne kune majka sina što se kockao nego što se vadio, je li to? To je jedna opcija, ali druga opcija, ako bi sad vi i ja igrali neku igru i vi pobedili 5 puta, ja bi 6. gubio interesovanje, rekao da je nešto drugo igramo. A, znači, ja vam uvijek da malo da... Da, malo je kao, aha, sada sam bio pametniji, ja bih mogao, a da sam samo malo... I onda se dublje, dublje. U trenutku kada impuls postane većinski vlasnik, znači, tu se napravi simbioza same osobe, znači njegovih kvaliteta, talenata, potencijala i tako dalje, sa druge strane zavisnosti. Kada zavisnost postane većinski vlasnik, onda se vi ne pitate ništa. Vi onda možete i da ukradete i da udarite roditelja i da povredite najbližu osobu na svetu i tako dalje. Da ih ostavite na ulici. Ja imam jednu prijateljicu, koja se otac kocka ozbiljno. I ona kaže, bukvalno jednog jutra su samo došli i rekli, izađite napolje, mi smo, kaže, u papučama i u pidžami izašli iz kuće. Ali to se dešava svakodnevno. Jer je otac prokockao i firmu i kuću, samo što njih nije izgubio. Tako je, tako. Ovog trenutka se to dešava dok mi razgovaramo o tome. Najinteresantnija stvar je zapravo što to je igra, ali evo ja sam imala u svom slučaju to da... recimo, kako imate onaj speed dial na telefonu i na svih 5, odnosno na svih 8-9 cifara, kada stisne je neka kladionica, broj za okretanje, kako bih ti rekla, znači, okrenem telefon, na prvom, na broju 1 nisam ja, nije mama, nije... nego je na prvom Mozart ovaj, pa onda ovaj tamo, pa onda ovaj. I shvatila sam da tu nešto nije u redu. I te priče zapravo o tome, ali ja sam uložio samo, znaš, oni imaju te fore, samo 100 dinara, mi to kao drugari, pa sednemo, pa gledamo fudbalicu i to. Pa dobro, gledajte fudbalicu bez ulaganja u... A nama kažu, recimo, ali ja volim fudbal, pa se zato kladim. Pa ako voliš, onda ne treba da se kladiš, onda ti ne treba stimulans, jer tako? Ako nešto ne volimo, pa onda je... Ti mi reci, idemo posle na pizzu, pa ako ja nešto ne volim. Ali ako volimo, onda mi ne treba dodatni razlog, jer tako da bi... Da, onda uđu u klađenje na konje, na pse, na razno razne glupe stvari. Po samoj definiciji stvari, svaka igra u koju ulažemo novac, da bi u zavisnosti od ishoda igre dobili ili izgubili, je kockanje. Da li ćemo se mi klaviti koja će ptica prva sa grane da poleti? Tako je, tako je. Nebitno je potpuno. Tako je, da. Mislim da tu čak nema ni veze tačno koje je mesto. Jer ja sam imala utisak zapravo da ti ljudi koji su ušli duboko u tu zavisnost od kockanja, ne kockaju se više samo sa novcem, s nekretninama, sa tim... počnu da se kockaju i sa svojim bračnim odnosima, sa svojim prijateljskim odnosima. Nekako im to postane način funkcionisanja. Način komunikacije. Da vidim ja da li mogu da te ovo, da li vidim ja koliko će ovaj da izdrži, da vidim ja da li mogu... To je taj mindset koji dobiješ kada uđeš u tu vrstu zavisnosti. Kao najstručnije lice ste to sad objasnili. Kako? Kao najstručnije lice ste sada to objasnili. Vidi, Dejane, ja sam imala... Imala sam to u svojoj kući, nažalost. Čekaj da uvučem ovaj kablić, kad mnogo gestikuliram, pa to izađe. Ono što je u stvari vrlo velika zamka, to je da ne postoji hemija. Nas uče da su bolesti zavisnosti od narkomanija, zavisnost od alkohola, zavisnost od nikotina često, od tableta, od svega toga. Međutim, ovde kod ove zavisnosti je hemija u nama. Mi je proizvodimo zapravo, jel? Tako je, da. I mnogi kažu to je sad adrenalin, to je ovo, to je ono. To je opasno što se tiče adrenalina. Zato što je adrenalin u redovnim situacijama nama spašava život. On je nama potreban. Međutim, ovo su vanredne situacije gde se on luči maksimalno, ali se ne troši. I tu je problem. Znači, jer u tom trenutku... Stalno udara po... Tako je, ali razara organizam. I nama dolaze momci koji imaju 20, 22, 3 godine, koji su izuzetno na fizičkom planu pali. To je lupanje srca, to je, znači, bolovi bez razloga, to je problemi, ne znam, sa probavnim sistemom i tako dalje. Znači, već sa psihičkog plana se prebaci i na fizički plan. Hvala ti puno, Dejane. Ja bih sada da uvedemo sljedećeg gosta. Može? Može.
Ljudi koji se bave bolestima zavisnosti, mislim da imaju izuzetno težak zadatak, zato što je često odvajanje od te hemije koju unosimo u sebe najlakši posao. Najteži posao je da dođemo do uzroka zašto neko uđe u bilo koju vrstu zavisnosti. I zato sam ja danas pozvala Anu Vlajković. Ćao, Ana. Ona je psiholog. Već je bila moj gost. Da. Dobrodošla. Hvala ti puno. Hvala ti došla i danas. Hvala ti puno. Jasno ti je danas o čemu pričamo, jer si se susretala u svojoj praksi s ovim problemom. Sedi, molim te, pored Dejana. Da li se slažeš sa definicijom Svetske zdravstvene organizacije da je narkomanija, da su zavisnosti bolesti? To su hronične bolesti. Znači, samo jedan dodatak. Hronične bolesti, znači neizlečive bolesti. Znači, jednom zavisniku u zavisnik. Znači, ne postoji izlečeni. Ja se ne složem, izvini, odmah. Ne, mislim, uvek postoje okidači koji mogu da dovedu do do vraćanja u isti, to je do vraćanja na stare obrasce ponašanja. Zašto se ti, Dejane, ne složiš? Pa ne, onda su hronične bolesti, mogu da nabrojim 1000 bolesti, sve su hronične. Mislim, razumete, i upala pluća, šta sad? Da, ali upala pluća si izlečiva, ali upala pluća popiješ antibiotike. I više ne možemo dobijemo za godinu dana. Možemo. Upravo o tome govorimo. Znači, da li se to zove? Zašto ta stigmatizacija? Znači, apsolutno je nepotrebno. Da li je neko izlečen, dolečen, ponavljam, prelečen? To je potpuno nebitno. Ako neko nekoska do kraja života živi kvalitetan život, funkcionalan je u društvu... To je za divljenje. To je potpuno nebitno kako se zove. Zašto u startu nekome reći ti ne možeš da se izlečiš, ti možeš samo da se dolečiš. Kako deluje to na njegovu, da kažem, psihu i sve ostalo. Odmah u startu on kaže, aha, kad nađe kriza, znači ja ne mogu se izlečiti, ja mogu se dolečiti, pa onda ću ja da odem malo da kockam, pa baš me briga, to je moje opravdanje, rekli su da ne mogu se izlečiti. Dobro, Ana, šta ti kažeš? Kad nađe kriza, onda postoje načini na koje se borimo sa krizom. Koji su to načini? Ajde da vas čujem, baš bih hvala. Pa, prvo je, naravno, mislim, postoji neki set pravila. Šta je set pravila za ljudi koji su zavisnici? Pa evo, na primjer, za zavisnike od alkohola. Dobro. Prvo pravilo je... Ne piješ alkohol? Ne, prvo pravilo je živjeti za današnji dan. Znači, kada naiđe kriza, prvo je, znači, upotrebiti one mehanizme koji su, zato što samo lečenje se ne sastoji, znači, iz odvikavanja od supstance. Znači, kod kocke je drugačije, zato što je u pitanju adrenalinska zavisnost. Kod, na primjer, zavisnika sa kojima ja radim, a to su zavisnici, to su alkoholičari i zavisnici od marihuane. Aha, od marihuane. Generalno. To su u pitanju anksiolitici, u stvari. Tako je. Znači, meni je rekla moja psiholog da je alkohol, kada ne bi molekul bio takav kakav i kad ne bi izazivao zavisnosti, u stvari bolji od svakog benzedina i svakog drugog leka, međutim stvara naviku i prosto, mislim, stvara zavisnost. Naviku, nego stvara zavisnost, jaku fizičku zavisnost, jaku psihološku zavisnost. Ali nekako, jel se slažeš sa mnom da i u našem društvu je naročito alkohol kao navika, kao jedna etikecija u toku slava, proslava. Potpuno je normalno da čak i maloj deci se daje da nazdrave, da nisi dovoljno muškarac ako ne piješ rakiju, ako ne piješ pivo. Jel se slažeš sa mnom, Dejane, da mi imamo u našoj kulturi tu vrstu prihvatanja? Ne pričamo sad o kocki konkretno. Naravno, što se tiče alkohola, ja se potpuno slažem. Ja tu apsolutno nemam šta da dodam. Pričamo sad o hemijskim zavisnostima. Da, potpuno. Ja se oko toga slažem. Što se kockanja tiče, ne. Što se tiče alkohola, ne slažem se, jer ja se nikada nisam napio u životu. Ja ne pijem uopšte. Znači, ne pijem pivo, rakiju, bilo šta, apsolutno, zato što organizam moj to ne traži. Niti sam ikada pio.
Ali je tražio adrenalin i tražio je kosti. Slažem se potpuno, ali znači ovo mene ne zanima. I čim si zamenio nečim taj adrenalinski, ili ideš na neke sportove ekstremne? Idem u shopping sa suprugom kad kupujem cipele. Da, eto, tu idem, da. To mi adrenalin radi, ono, baš super. Ne, super mi je, stvarno uživam. Dobro, ja nekako imam utisak da muškarci kad idu u shopping, da je to preživljavanje. Uživam, stvarno. Ne, ja uživam. Ne, voliš da ideš u shopping? Volim, da, volim. Kažete mi, jel mislite da je shoppingholizam zavisnost? Verovatno da, znači sad modernim nekim i to. To su sve, hajde da kažem, kreativni načini prilagođavanja na neugodne životne okolnosti u kojima se nađemo. Znači, mi smo svi jako kreativni da se adaptiramo na situacije, međutim, neki od naših kreativnih obrazaca su destruktivni, neki su konstruktivni, naravno. E sad, tokom lečenja bolesti i zavisnosti, pričamo o hemijskim zavisnostima, se radi u stvari na zameni tih, ali tih destruktivnih konstruktivnim obrascima. Međutim, problem... Ja imam utisak, Ana, molim te, da ne zaboravim se, jer sam već senilna žena. Nekako mi se čini da ljudi koji se izleče, naročito od heroina i od tih težih droga, da uvek jednu zavisnost menjaju drugom. Da li će to biti kasnije zavisnost? Neće konzumirati heroin, ali će konzumirati marihuanu, ili neće ni heroin i marihuana, ali će zato alkohol u nenormalnim količinama. To je najčešća kombinacija. Najčešće. Ili ne konzumiraju ništa, ali odu duboko u religiju, u ekstrem, što je najbolja varijanta, iskreno da budem, jer nekako religija, mislim, i vera i vera u Boga je najplemenitije što mogu da izaberu. Ovde se radi u stvari o faktorima koji dovode u stvari do razvoja alkoholizma ili narkomanije. Znači, mislim, to treba sagledati čovek u celini. Znači, i njegovo nasleđe, znači, i genetski faktor tu dosta ima udela. Mislim, preko 80% alkoholičara na ovom svetu potiče iz porodice u kojoj je jedan ili oba roditelja su alkoholičari. Da li to model koji su usvojili kao ponašanje ili genetika? To je sada negde postoji genetska predispozicija ka adiktivnim ponašanjima i to je nešto što su naučnici dokazali. Sa druge strane, postoji faktor sredine. Ono prvo čemu si ti pričala, da je kod nas sasvim normalno, čak se i očekuje da se nazdravi alkoholnim pićem i da to čak i deci se daje i kad su mala. Mislim, barem kad smo nas dve bile deca, u stvari kad smo nas troje bili deca, mogu da kažem da ono umoče kocku šećera u žestok alkohol i daju detetu. Pa trljali smo deci, trljali smo desni belim vinom kada rastu zubići i tako dalje. Što je sve potpuno pogrešno, ali to je normalizacija u sredine zloupotrebe substance. Dobro, da se slažete da uvedemo i treću gošću, da pričamo sada što bi rekli na ravne časti. Moj treći gost je Božena Končalović. Ona je specijalni pedagog. Sad ću ovo da vam objasnite tačno što to znači, ja mogu da pretpostavim, ali hoće li... Izvolite, Božena. Izvoli. Dobar dan, dobrodošla. Dobrodošli, bolje vas našli. Jel si često imala priliku da pričaš na ovu temu na televizijama i u medijima? Poprilično, često, da. I jel se nešto menja, a bez obzira na to, ili se ne menja ništa, bez obzira na to koliko mi ovde drvimo i pričamo o tome? Pa ne mogu da kažem baš da se ništa ne menja, ali to može mnogo brže i mnogo bolje, obzirom da su sve mlađi i mlađi u zavisnosti danas. Sedi, molim te, Bože. E, šta je to specijalni pedagog, ajde kažem. Specijalni pedagog je pedagog koji se bavi prevencijom i resocijalizacijom lica sa poremećajima u ponašanju. E, to je izuzetno važna ova reč, resocijalizacija. Ja sam imala utisak da ljudi koji su u tim naročito hemijskim zavisnostima, zapravo osobe koje ne pronalaze svoje mesto, što kažu, u koordinatnom sistemu postojanja, da li je to zapravo to? I da imaju potrebu negde nekome da pripadnu, makar i toj zajednici koja je visoko rizična. To su narkomani, alkoholičari,
kockari i tako dalje. Da, zavisnost od interneta sve češće danas i tako dalje. I o tome smo pričali, pričat ćemo opet, da. Da. Radi se o tome da se vrlo mlade osobe ulaze danas u zavisnost. Jednostavno, taj pubertetski uzrast, adolescenski uzrast je kognitivno nismo dovoljno zreli da se suočimo sa nekim izazovima, a prosto je takav način i tempo života da su mladi vrlo često izloženi nekim stvarima kojima nisu dorasli. Nekada nije moglo tako lako doći do droge, do alkohola, bila je malo i veća kontrola i socijalna i roditeljska i tako dalje. Sve se to nažalost promenilo i onda je i bolest zavisnosti dobila onako ozbiljnu širinu. Pogotovo u mlađoj populaciji, što je jako destruktivno za nadalje, jel, za taj njihov kognitivni razvoj, za pripremu za odraslo doba. Mislim, apsolutno ulaze nepripremljeni, nezreli, nesigurni, manjak samopouzdanja, ukoliko uopšte uđu u taj sistem zavisnički pre neke 18. godine, tako da kažem. A nažalost, u bolnicama se prva hospitalizacija u zadnjih 10 godina javljaju deca, a da nisu ni punoletni. To su te prve hospitalizacije. Ranije znamo da je nekad prva hospitalizacija bila 30-40 godina. Nažalost, sada nam se sve više i više maloletnika javlja, odnosno njihovi roditelji koji su došli do tog stepena zavisnosti, da je sad već potrebna stručna pomoć, da ne može ni školski psiholog, ni pedagog, ni porodica, ni razvojna savjetovališta pri domu zdravlja, nego mora da se reaguje klinički. Šta znači klinički reakcija? To je da se smesti na kliniku, da se potpuno odvoji od okoline. Kako sam ja shvatila, naročito kad su narkomani i alkoholičari, ti moraš prvo da se odvojiš kompletno od svog društva sa kojim si do tada bio, jer je to društvo koje te uvek vuče u istu vrstu zavisnosti. Je li to kod kockara isto ili je drugačije? Mi radimo po drugom principu. Znači, ne radimo po principu da se beži, nego da se čovjek suoči, dakle, sa tim stvarima. Da, i ukoliko je presek, ukoliko je presek, Goco, vašeg i mog druženja isključivo kocka, mi se nećemo družiti. Ali ako mi idemo zajedno na koncerte, okej. Ako idemo zajedno na pecanje, okej. Kad krene tema kockanja, okej, ti ideš svojim putem, ja idem svojim putem. A dobro, vi ih učite, dobro, jasno mi je. Je li to ispravno princip devojke? To je resocijalizacija, nova resocijalizacija. I negde sam ja pobornik te vrste resocijalizacije. Jasno. Zato što u svakom drugom slučaju apsolutno dajemo drugima odgovornost za naše greške. Znači, mi moramo vratiti svakom zavisniku njegovu odgovornost, da ne bude, da ne slušamo više rečenice, da je društvo krivo, da smo kockari zato što su kockarnice na svakom koraku. Jasno. Da svi piju, pa pijem i ja. Znate, to je onako ozbiljno prebacivanje odgovornosti. Resocijalizacija i sam klinički tretman kreće naravno sa dijagnostikom. Nemaju svi iste potencijale, nažalost, ni za psihoterapiju, narkomanija, neki naprosto moraju da idu na blokadu, da im se stavi čip ili šta god, i to je jedini način jer se boje za sobstveni život. Ja poznam i neke koji su i tu blokadu prevarili. Da, to je takozvano probijanje blokada, gde se vrlo često dešava overdose kada vrlo su česti... No ne, ovi su nastavili samo udaraju bez... Mislim, sve zavisi, znači, koja je vrsta blokada korišćena. Znači, to je sada, da li oralno, mislim... Ne, ono je pod kožu, oni čipovi. Da, subkutane, da. Da, subkutane, mislim, to je onda... Da, ima ljudi koji to izvade i tako dalje. Jeste, da. Kažite mi, molim vas, pored hemijskih zavisnosti, sada imamo i neke nove vrste zavisnosti koje se pojavljuju, je li tako? Oče, ja bih samo jednu stvar htjela da napomenem. Mada se slažem sa koleginicom oko toga da nova resocijalizacija u tom smislu znači da dođe do suočavanja. Ali u prvim mesecima abstinencije je neophodno odvojiti se potpuno od starog društva, od starog okruženja i uopšte uspostaviti jednu novu samodisciplinu. Jer ono što zavisnici nemaju, to je samodisciplina. Oni ne znaju da stanu. I to u stvari, mislim, negde i uzrok zavisnosti, jer prosto ne zna, alkoholičar ne zna da popije jedno piće. Ja sam to stalno govorila, ja to govorim svima. Znači, apsolutno, to je sindrom prve čaše, na primjer. Mislim, on neće stati na tom jednom piću. Nema. Znači, kad se pređe jedna granica, prosto hemijski procesi u našem mozgu se menjaju. Ja to isto govorim stalno i svađam se i sa svojom okolinom. Upravo da bi se izbjegle krize,
i da bi se izbjegli recidivi, negde pomažemo, osnažujemo veze koje su zdrave, a koje postoje. Dobro. Znači, u porodici, prijateljske veze, znači, gde nije bila uključena supstanca. A ova neka stara društva, mislim, to kasnije, znači, ako postoje... Njih i povezuje ta hemija zapravo. U stvari, onda se ispostavi, nakon 5-6 meseci intenzivnog rada, znači prvo na odvikavanju, sada da li bilo kliničko ili van bolničko, znači u dnevnoj bolnici, ili neki uspeju i sami, pa kad prođe tih nekoliko meseci, onda shvate oni sami, kroz proces psihoterapije i te podrške, ne mogu kažem psihoterapije, ali to je više podrška u održavanju abstinencije, shvate da u stvari oni ništa zajedničko sa tim ljudima poslednjih 10 ili 15 godina nisu imali. Osim toga što su se zajedno drogirali, opijali, igrali igrice, šta god. I to je jedino što ih povezuje. Dejan mi je rekao nešto na početku, pre nego što ste vas dve ušle, što ja mislim da jeste istina, ako čak nije taj broj veći, a to je da svaki zavisnik, pored toga što uništi najčešće, odnosno ozbiljno ugrozi svoj život, u taj problem uvlači još makar 10 ljudi. Jer je li to pravilo i kod hemijskih zavisnosti? Da, naravno. Mislim, prosto ne može porodica da ostane imun ako neki član ima problem. I to su zaista ozbiljni gubici, ozbiljne dijagnoze koje članovi porodice dobijaju zbog prevelike količine stresa. Pre svega, ukoliko, ajde da kažemo, naprave neku kraću abstinenciju, kad će taj recidiv da se desi. Oni su u konstantnom stresu, kada će se, tako je, to ponovo desiti. I onda naravno da... I kad se desi na kraju, kad se nažalost ta njihove slutnje obestine, pogotovo kad pričamo na relaciji roditelj-dete, kad dete ima problem, to je definitivno najjači stres, jer nekako partneri i sve to promenjiva kategorija, deca su nam stalno do kraja života i to su nam naravno i najveći stresovi. Ali naravno, to je ceo sistem. Ceo sistem ulazi u problem i ceo sistem izlazi iz problema. Da li ceo sistem mora sa celim sistemom da se radi? Sa akcentom na zavisnika. Znači, roditelji vrlo često ili partneri, deca nebitno ulaze u taj, mi to zovemo suzavisni sistem. Gde i oni i sami, mislim, na konsultacijama kad se dođe kod nas u bolnicu. Onda se obično priča, ja jako često čujem, nažalost, u praksi, on ima malo problem sa alkoholom. Znate, on malo je ušao u taj problem i to njeno malo njoj je lakše. Mi znamo da je njoj lakše da ona kaže malo. Od toga malo nema ništa, ali zato i dolaze na lečenje. Ali ne mogu opet, kažem, ovo predugo radim da bih rekla ne, ovo ne može da se izleči, da ovo može da se izleči. Jer puno ljudi koje ja znam kroz godine i godina nemamo pravo da isvrstamo u zavisnike ako 17 godine nisu popili kap alkohola. Slažem se. Ako nisu 20 godina. Evo čoveka od 99. godine. Od 99. godine, da. Što se toga tiče. Ne samo toga, i uvek se tu stavlja akcenat. Ne stavlja se akcenat da sam ja uradio igrano dokumentarni film koji besplatno može se pogleda na YouTube kanalu. Dobro, kako se zove? O problemu kockanja, ulog. Ulog. Tri knjige. Tako je. Preko 500 snimaka besplatno na kanalu. Koje tebi pomogu prvo? Okej, ti si sad tvoja misija da pomogu drugim ljudima. Meni je pomoglo znanje. Znači, znanje... Jesi sam prestao? Sam. Znači, nisi išao ni na kakvu kliniku, nisi išao na savjetu? Ja sam tražio pomoć od psihologa. I otišao sam tamo. Ona mi je radila test inteligencije i tako dalje. Crtao sam nešto, pisao njoj pesme neke i tako dalje, sve to. Rekao, jao, super, sve i tako. I ona se zaljubila u mene i onda smo mi tako se družili malo i to je to. Znači, ona meni pomogla nije. Znači, jasno, glasno, ovo sam govorio u 50. emisija, znači u knjizi sam pisao. Znači, ne. I onda sam rekao, šta je to što deli ljude, deli znanje i neznanje. Ja sam počeo da se bavim tim stvarima, čitao, pratio, istraživao. Ali kako si prvo sebi, ja mislim da je prvi korak ka bilo kom vrsti izlečenja od zavisnosti, jeste da kažeš ja imam problem. Ja sam rekao sebi imam problem, pa mi to nije bilo dovoljno. Dobro. Svako će reći ja imam problem i ništa. I vratit će se za 5 dana, 10, 15. Koliko si se puta vraćao? Ono što je potrebno. Nisam se vraćao, ali sam imao bukvalno sad, pod navodnicima, ne bih htio nikog da uvredim, narkomanske krize. Jasno, gde vam pa naravno. Um kaže ne želim, telo ide. Um kaže stani i tako dalje. Kombinatorika. Ali to je normalno, ja mislim, treba, za tu vrstu zavisnosti. To je u redu, ali um treba da se stiša. I ono što je jako važno,
Znači, ja sad hoću da vam kažem, ograđujem se vezom za kockanje. Svi oni koji kažu, kunem se, časna reč, zapalio sam sveću, otišao sam, ako vole to da rade, to je u redu, nama ne smeta. Ali tu nije pomoć, tu znanja nema. Meni su 98. godine roditelji poginuli u saobraćajnoj nesreći. Ja sam 99. bio u najvećim problemima u životu. Mene to nije stopiralo. Da li nekog može sveća da stopira? Ne može. Samo znanje. Razumete? Pravo si. Znači znanje. I molba da bi zaista izvukli maksimum, dakle, iz ove misije. Apelujem, evo ja, ako se slože, dakle, učesnice sa tim, volio bih, ali ne more. Znači, roditelji prave greške iz najbolje namere. Ja se s tim greše, potpuno slažem. Greše. Oni kažu, evo, ja sam pre dva dana radio s ljudima, kaže, evo, mi deveti put vraćamo dugovanje. Ste išli negde, tražili pomoć? Nismo. Prodali smo stan, kola, njive, zadužili se, sve kredite, uzeli sve. Sad smo na kolenima i mi sad tražimo pomoć. Kada treba i njima pomoć, razumete? Oni veruju da će se nešto desiti. Uključe emocije, uključe svašta nešto. Znači, nemojte da vraćate, nemojte da vraćate dugovanja dok ne uđete u proces. Gde vi hoćete? Gde vi verujete da može da vam se pomogne? Idite tamo i tražite pomoć. Tražite znanje. Znači, o tome se radi. Nemojte sami. Oni kažu, ok, mi smo njega zaključali, on je bio mjesec dana zaključan u sobi, i napravio dug 12.000 evra. Pa to što ima telefon, ima... Ne, uzeli su telefon, ali njegov zadnji poziv je bio tačno u 12. Drugu i predao telefon. I u 12. je kroz prozor bacao ceduljice, ovo je već uzao novac gde treba i kaže, deki mojih najlepših mjesec dana. Oni mi donose hranu, ja gledam utakmice, kockam se, niko ne zna i tako. Znači, nemojte da se takmičite, vaši sinovi i kćeri su dva koraka ispred vas. Izgubit ćete tu bitku, znači potražite pomoć, ponavljam, gde vi smatrate da može da vam se pomogne. Idite tamo, svako bira. Taj očaj roditeljski i partnerski, prijateljski očaj koji ljudi osjećaju kada preko puta sebe ili u svojoj okolini ili u svom životu imaju bilo kog vrsta zavisnosti, je nešto što nas čini... Ja se sećam svog toga osjećaja da to je nemoć neviđena. Ja sam se osjećala toliko nemoćno, toliko bezbredno, toliko očajno. Nisam znala kuda da pođem. I sad ide ta emotivna, prvo ide, najčešće idemo na emotivnu ucenu. Ako ne budeš prestao da piješ i da se kockaš, mi ćemo se razvesti, na primjer. Međutim, to najčešće ne daje nikakvog efekta. Na kraju smo se razvili, hvala Bogu, ali hoću da kažem, ta vrsta naših emocija, ja ne znam šta je ispravan put. Jer ti ne možeš nekoga na silu da odvuče, kaže sad moraš da se lečiš, ovo ne valja. Da, ali izvini Gocu, ali možeš da ga usloviš. Pa uslovila sam ga na kraju. Pa onda ništa, pa onda je završeno. Da, završeno. I on je birao svoj put. Jeste. I molim lepo. Jeste, i žao mi je što je izabrao taj put, jer mislim da to nije dobar put. Ali to je njegov izbor. Jeste, njegov izbor, ja sam izabrala iz toga, prvo sam birala da mu pomognem, kad sam shvatila da on ne želi pomoć i da ne vidi da ima problem, onda sam otišla jer imam dete o kojem moram da brinem, razumete o čemu. Vi, ako ste imali nekada tu vrstu problema, znate o čemu pričam. Ono što je najneverovatnije u celoj toj priči, generalno vezano za zavisnosti, jeste da roditelji, što vi kažete, minimiziraju problem. Kako se suočiti sa tim, evo kad pričamo o deci konkretno, kako se suočiti s tim, jer mislim da je najteže sebi priznati da si ti negde nešto zeznuo, jer čim dete ima tu vrstu problema, tu postoji funkcionalna porodični, neka disfunkcionalnost u porodici. Pa prvo što je jako bitno kad se radi s roditeljima, da se skloni taj osjećaj krivice, jer niko nije namerno upropastio svoje dete, niti napravio loš korak. To da se, to da bude onako osnova sa kojom... Ali to nam nije nikakva uteha. Ne, nije uteha, ali ako hoćemo da uđemo u proces terapijski sa roditeljima kao glavnim saradnicima ili sa partnerom, da, odgovornost jeste vaša, ali krivice nema. I jako je bitno da taj osjećaj krivice, ona sama po sebi je vrlo destruktivna kao emocija i ona spusti poprilično ceo taj emotivni sistem
I oni su bukvalno u šahmat poziciji i više vas niti čuju, samo razmišljaju gdje smo pogrešili i da nađemo grešku. Opet ne može to da nas vodi na put lečenja. Jasne. Znači idemo sa pozicije na koje pacijent dođe na lečenje, sa psihodijagnostikom da vidimo o kakvoj se ličnosti radi, koje su te socijalne veštine koje su pale, koje su emotivni procesi koji su bukvalno ostali na nekom nivou, jer oni kad kognitivno ukoče sa time, oni samo kalendarski napreduju, ali ostaju kognitivno vrlo nisko, jel? I ne možemo se stalno baviti nekim razlozima, mada nas vrlo često pitaju gdje smo pogrešili i da nađemo grešku. Ništa ne možemo da popravimo sada. Znači idemo sa ove pozicije sa koje ste došli da vidimo šta i na koje veštine su ostale, koje snage su ostale i za to se hvatamo i vučemo pacijenta gore. Ali jako važno, izvinjavam se, da se osjećaj krivice skine i sa osobe koja je u problemu. Ja pričam o roditeljima, ali osjećaj krivice kod pacijenta mora da padne. Mi vrlo često edukacijom to uradimo. Niko ne ide potpuno svesno sebi da upropasti život. Niko namjerno ne počinje... Tako je, svako dete ima pravo i svaki čovjek ima pravo da napravi grešku. To je apsolutno, i svi smo je napravili. Ali idemo da prvo da prihvatimo da je to greška, da to ništa nije strašno i tako možemo da izvučemo nekoga. Ako pacijent ili roditelj dođe, na primjer, kod nas na lečenje i mi prvi pokazujemo da ne verujemo da će uspjeti, onda zaista gube, prvo gube poverenje u taj sistem, gube poverenje u procedure, u tehnike. Postoje danas jako puno psihoterapijskih tehnika koje, zbog čega je to potpuno danas, može da čovjek da izađe iz tog problema. Postoje ti, da kažemo, voljni mehanizmi koji tekako mogu da se podignu, koji su pali. Zavisnički moraju da padnu, voljni mehanizme podižemo. Sve to ima, to je proces, to traje. E, tu ja vidim... Ljudi očekuju magičnu neku pilulu i neko daj da će to samo da ne. I kada kažemo bolničko lečenje traje toliko i toliko dana, da li je moguće? Naravno da nije moguće da se izlečite za 14 dana. Ali je moguće heroinskog zavisnika detoksikovati, moguće mu je dati blokator, moguće mu je dati pravilu rehabilitacije i terapiju, obučiti za to vreme intenzivan je rad sa porodicom kad su bolesti, zavisnosti u pitanju, jer ih vraćamo u porodicu. I kad napravimo ceo taj sistem i kad svako svoju priču ispoštuje, rezultat naravno da će da dođe. Nema šanse da ne dođe. Neki put lečenje je bolničko i mnogo duže traje, od 14 dana. Jasno je, da. Tako je baš teška. Pa ne samo to, nego se radi o sistemima podrške koje postoje izvan bolnice. Znači, ako su tu slabi, ako mi primetimo da su tu slabi sistemi, onda moramo da ojačamo porodicu da bi mogla da pomogne... Da, posto ću da mi ispričam nešto na tu temu. Svom članu koji je zavisno. Znači, bitno je da roditelji, kada recimo nas zovu, oni kažu da li on ne želi da uđe u program neki nebitno za odvikavanje. A šta on želi? On želi dva džaka puna para. On želi da se kocka. On želi da mu vrate dugovanja. On želi sve što je usmereno na kocku. I nema potrebe da on želi. Zašto bi on to želao? Bitno je da on dođe i kroz sam program, kroz primjenu znanja, ovaj voljni moment koji je jako bitan, on će polako da raste i doći do odluke. Znači, želja ne, odluka da. Da, da, često čujemo to, ne može niko da se izleči ako ne želi. To je izgradnje motivacije. Znate, nama kaže, ali kako mi evo 10. put vraćamo, ali on ne želi da sarađuje. Pa naravno kad je bolestan. Kako da želi kad je bolestan? Razumete? Ja sam gledala jedan film na tu temu gde nam je objašnjava jedan gospodin koji se bolestima zavisnosti bavi. Kaže, o čemu se radi? Kada neko od nas završi negde na nekoj operaciji, recimo ozbiljnoj, najčešće se posle operacije kao lek protiv bolova daje heroin koji se zove morfijum, je li tako? Da bi utrnuli bolovi. I taj morfijum je potpuno ista stvar, mislim, praktično, jel, molekula... To je vrsta opijata, da. Tako je, opijat je u pitanju, i kada bismo nastavili da ga koristimo, on izaziva zavisnost, isto kao što izaziva heroin, MDMA i sve drugo. Međutim, kaže, gde je razlika? Što ljudi koji koriste heroin zavisnički nemaju... nikoga koji ih čeka, jer kaže, vi kada ste u bolnici, kad primate morfijum, tu dođe neko da vas obiđe, da pita kako ste, vi znate da ste tu iz nekih razloga, vi ste voljeni, očekujete da vam bude bolje, znate da idete u neku voljenu porodicu, svoju ili ne znam šta god, i zato se ne desi zavisnost. Iako možete da primate morfijum i 10 dana, ako su neke ozbiljni bolovi u pitanju,
pa se ne desi zavisnost. Ali se kod ljudi koji koriste heroin i koji koriste razno razne te teže opijate, dešava zavisnost jer oni nemaju tu porodicu koja stoji oko njih kojoj oni zapravo pripadaju. Da li je zapravo, nekako ja imam utisak kroz ljude koje sam upoznala u životu, upoznala sam ih nažalost mnogo koji su zavisnici bili od heroina, da najčešće su njihove porodice bile u suštini bazično disfunkcionalne. Na razne načine. Da vam kažem, to jeste negde... Te fore kao divna porodica, srećna, da, svaka srećna porodica... To je nesrećna na svoj način. Da, tako je. Da li zapravo stvarno postoji neka diskonekcija u porodici koja je onako, što bi rekli, koren tog problema? To jeste disfunkcionalnost, jeste koren svih problema, jeste koren svih nevolja, pogrešnih koraka, ali ne može to, ne smemo biti baš tako isključivi, to samo disfunkcionalno. Jer, opet kažem, znam kroz praksu ljude koje potpuno nemamo u toj porodičnoj genezi nikakve zavisnosti. Ljudi rade svoje poslove, potpuno nisu disfunkcionalni, imaju, da kažemo, skladan brak, finansijski nisu ugroženi, a dete recimo oboli od bilo koje bolesti zavisnosti. To je sad, kažem, samo je bitno raditi sa tom decom bukvalno od kad ih rodite, od kad su male bebe. Spremati ih da su svoji, da imaju zaštitu. Majka je emocija, otac je sigurnost. To je ozbiljna podela koju uvek, ajde da kažemo, svi očevi zaista moraju, pogotovo kad imaju žensku decu, da budu ozbiljno jake osobe, jer oni sutra stvaraju ozbiljno jaku žensku osobu, jel? Koja sutra neće zavisiti... Hvala ti, tata. Hvala još jedna. Hvala i mom tati. Ali to je, majka sa druge strane mora da bude emocija. Normalno da nam negde očevi u prvim godinama života su jako bitni, zato što su deca kad su mala, ona se uglavnom plaše, boje se, svesni su da su mali i onda nama tu trebaju neka leđa. Jer ako nemamo tu roditelja kao leđa, onda već, ali ko razmišlja o tome? Ajde pričamo sad, da ne pričamo samo teorije iz knjige, ajde pričamo nešto što je život. Ko razmišlja u današnjem vremenu? Ako je majka nervozna ili otac, ali to moje dete može sutra da se odrazi na njega. Naravno da može, ali ne razmišljamo toliko o tome u tom momentu. A uopšte ni ne shvatamo koliko je to zaista bitno. Onda dođe taj pubertet, onda nesklad između mišljenja roditelja. Znači, to sve izgleda ovako poprilično banalno, ali ljudi kad bi znali... Kad kažem disfunkcionalna porodica, na to mislim. Ne mora porodica biti disfunkcionalna tako što će otac da bude narkoman, majka da bude na tabletama. Ali postoji neki bug, postoji, mislim, kako kažu ono ide. Znam, Emilija, šapućeš mi hiljati put reklame, molim vas, izvinite, idemo na reklame, jedan aplauz na reklame, pa se vraćamo nazad.